Tokom žurke došlo je do ozbiljnog razgovora između novopečenog para Pinkovog realitija. Maja Marinković sedala je kod Stanislava Krofaka, svog dečka, te su sve vreme ćaskali. Njih dvoje su se nedavno ozvaničili i svi se pitaju koliko će njihova veza potrajati. Kako si ti normalan, nisi tenzičan i onda sam ja dobra. Ranije je bio problem moj kupać i moj stav, to retko ko može da iznese, rekla je Maja. Ipak Krofaka je zanimalo samo jedno, gde će spavati. Ti si jedna devojčica, ti si prevarant, gde večera spavam, smejao se Stanislav. Ti si u izolaciji, rekla je Maja. Znaš da ne moram, rekao je Krofak.